Zaustaviš sebe tačno kad život krene da ti ide dobro. Konačno nešto počne da se menja. Dobiš priliku. Rezultati krenu. Osjećaš da si blizu nečeg važnog. I onda povučeš se, odložiš, sabotiraš, nestaneš. I posle toga ne razumeš zašto to radiš sebi. Ako si odrasla uz poruke da ne smiješ da budeš previše, da ne ugroziš druge, da ne odskačeš, onda deo tebe i dalje pokušava da te vrati na sigurno. Samo sabotaža nije slabost. To je stara zaštita koja više nije potrebna. Možda da se setiš posljednjeg puta kada si zaustavila sebe, baš pred uspeh. I pitaj se ko bi se osjećao neprijatno da ti zaista uspeš. Kada razumeš šta stoji iza samosabotaže, prvi put možeš da biraš drugačije.